Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je Žarko Popović Pop, šef odseka za krvne i seksualne delikte Policijske uprave Beograd, bivši. Pope, dobar dan. Dobar dan. A na početku, pre svega, pozovem gledalce, naravno, da lajkuju, podele, komentarišu emisiju, kako bi nam što više ljudi videlo, ima dosta značajnih tema. Ovo bi emisiju krenuo od ovoga ubistva koje se desilo na Dorćolu. Više od mesec dana dvojicu ubica policija ne može da pronađe. Na sve to Vučić sada, navodno zbog terorističkih akcija, angažuje BIA, pa oni šetaju kačkete kroz grad, pancire i sl. Čemu to? Znači, najosnovnije stvari neke ne mogu da reše, a ovamo borit će se BIA protiv terorizma. Pa ovako, Ljubo, treba tu biti realan. To su ta, da kažem, ulična ubistva i ona imaju u krivično-pravnom smislu određen stepen društvene opasnosti i ubijen je mlad čovek na vrlo jedan brutalan i surov način. Znači, gde su ubice došle sa namerom to da urade. Neko im je javio da je ovaj momak u tom kafiću, a oni su od ranije imali neke sukobe gde je ovaj, valjda, pokojnik, MMA borac, ovaj Savić, kako se zove, prebio tog jednog momka na Adi, slomio mu vilicu i jednostavno taj to nije mogao da zaboravi. Oni su došli i videli smo svi na kakav jedan brutalan i surov način su ga lišili života. Šta sad? Tu policija je odradila onaj tehnički deo posla, prikupila određene dokaze, vezala izvršioce za lice mesta. Oni su tu tom prilikom izvršili još jedno krivično delo, pokušaja ubistva ovoga momka koji je pokušao da smiri tu situaciju i on je dobio ozbiljnu povredu u predelu grudnog koša, tako da će oni odgovarati u sticaju za dva krivična dela, za teško ubistvo i teško ubistvo u pokušaju. Njih čeka ozbiljna robija. Ozbiljna robija ih čeka. E sad, vrlo je moguće da su ti momci pobegli preko. Jer ovaj jedan od izvršilaca bio je u Kanadi skoro 2 godine. Možda on na konto imao je neki pasoš, papire i sklonili su se u inostranstvu. Naravno, naša služba, odnosno Ministarstvo pravde, raspisalo je poternicu crvenu preko Interpola za njima i oni su pokriveni poternicom. Mislim da oni nisu u Beogradu. Mislim da nisu. Ili na teritoriji Srbije. Bili bi oni već uhapšeni. Oni su negde u inostranstvu sa lažnim identitetima. E, dokle će to trajati, vidjet ćemo. Ali njih ovde u svakom slučaju čeka i duga robija zbog ovog krivičnog dela. To su krivična dela teškog ubistva i pokušaja teškog ubistva gde njima preti kazna zatvora između 30 i 40 godina zatvora. Kako su napustili zemlju? Pa mogu. Ako imaju lažne identitete, lako je napustiti zemlju. Tu su i granični ovi prelazi sa Bosnom i Hercegovinom, Hrvatskom, Crnom Gorom. Lako je izaći iz naše zemlje. Nije to nikakav problem. Može na osnovu lažnih pasoša, ličnih karata, što danas nije teško nabaviti. Pa evo, kompletna, recimo, zemunska ekipa posle ubistva Zorana Đinđića sklonila su Hrvatsku. Pa nisu bili biometrijski pasoši i to. I imali su sve hrvatske pasoše iz konzulata Hrvatskog u Mostaru. Svi su pasoši tamo izdati. Pripremi se to, Ljubo, sve, nije to, evo, Zvicera koliko ne mogu, kao traže ga, sve policije sveta ne mogu da ga nađu. To su gluposti, mislim. Svako može da se nađe kad se ovo. Međutim, ta dva mladića što su ubili ovoga Savića, nije to sad onaj kriminal, jeste kriminal sa velikim stepenom društvene opasnosti, ali nije to, Ljubo, sad ima takvih ubistava koliko hoćeš u celoj Evropi, u celome svetu, popadaće oni negde, nije to problem. Notisak prsta pašće, uradit će se njihov identitet u nekoj raci negde u inostranstvu i tako dalje. Vi imate, Ljubo, ja imam situaciju gde smo uhapsili ženu za teško ubistvo, koja je ubila svog novog muža, čoveka koji ima 80 godina, bio pukovnik u penziji, džogirao na Savi, pucala mu u glavu i složila veštačku frku da je njoj neko pokušao da otme tašnu, pa kad se on sukobio sa njima, pucao mu jedan od njih u glavu. Mislim, mi smo joj razbili priču, dokazali da je ona to uradila. Ta žena je
izašla za vikend, pobegla je sa jednom osuđenicom iz Zabele u Sarajevo, ubila rođenog brata tamo i zapalila ga, i Sarajeva je završila u SAD-u i nikad je više niko nije vide. Eto. Mislim, nije to, Ljubo, ima toga, pa imamo isto jednog klinca u blokovima tamo. Bacio je bombu na dečka koji je bio na tramvajskim šinama. Bacio bombu na njega i ubio ga. Tomas Ćurčić se zove izvršilac. Ovaj pokojnik se zove Igor Popović. Bibili. U stvari, ne, on ga je ubio iz pištolja, a ovaj onako na samrtnom ropcu uspeo je da izvadi bombu iz džepa i da baci, bomba je pala ispod tramvaja i detonirala. Sva sreća, niko u tramvaju od nedužnih građana nije stradao. Mi smo uhapsili tog Tomasa Ćurčića posle 2-3 dana, krivična prijava, procesuiran, osuđen i otišao u Zabelu. Iz Zabele je pobegao na područje Knina, pošto je tada ta krajina postojala, on imao neke rođake tamo i odatle je za Ameriku i nikad više. Pobegao ili izašao na taj vikend? Ne, ne, pobegao, bukvalno je pobegao iz zatvora, pobegao iz Zabele. Otišao odatle u Knin i iz Knina, verovato preko Hrvatske sa lažnim papirima, Amerika i nikad više. Znate, ono, to je bilo vreme, ja pobegao iz Beograda zbog režima Miloševića, terao nas u rat, idemo, ja nisam hteo i znaš kako je ta priča prolazila. Eto. Tako da, Ljubo, toga ima dosta još ljudi koji su počinili ubistvo. Pa imamo, mi iz Crne Gore sad pod Poternicom imamo 10 ljudi koji su ovde počinili ubistvo, ma Crnogorci ne reaguju na to uopšte. Ne reaguju. Ništa. Ma ne, neće da sarađuju. Ovo smena režima. E, sad ne znam kako je sad, Ljubo, pošto su došli novi ljudi i vidim i oni trkeljišu ovu, kako se zove, njihovu službu. Trkeljišu ozbiljno. Ozbiljno trkeljišu, procesuiraju neke i tako dalje. Ali dok je Milo bio, oni nama još, Ljubo, od ubistva Pavla Bulatovića, Žike Petrovića, neće da sarađuju sa nama. Neće. Ne, aj to da kažeš, što je u nekoj političkoj sferi su ta ubistva. Pazi. Ali ova ubistva između krimi... Koja politička sfera, onda su cigare bile u pitanju Pavla Bulatovića? Dobro, Pavle Bulatović je bio ministar odbrane i on je ubijen zato što je pretio Milu da će mu potopiti sve čamce sa cigarama. Da, ali ovo je bitno. Ovde ova klasa, mi imamo čoveka koji je iz ljubomore, iz one patološke posesivnosti ubio svoju ljubavnicu. Ne ženu, nego ljubavnicu, koja je od njega bila mlađa 20 godina. Prvi ili drugi dan po prestanku rata 99. Ja sam još tada bio operativac, što bi rekli. I moj kolega i ja smo rešili to ubistvo. Sve, identifikovali, našli tragove, dokaze, sve da je on počinio. On je sklonio se u Nikšić. Oni se nisu tada udostojili da nam odgovore na depešu. Iako smo zajednička država bili. Bili Savezna Republika Jugoslavija još. Prekinuli su svaku policijsku saradnju sa nama. Svaku. Ima 10 ubistava, ima koji sigurno potraga sa kojima mi potražujemo izvršioca. Majok. Tako da nemoj to, Ljubo, da te to čudi i to vezivati za Vučića, za ovo, ma to nema veze. To su jednostavno tehničke stvari. Ne, on je ovo patroliranje kroz grad vezao za teroristički napad u Moskvi. Pa dobro, Ljubo, vidi, moraš ti da shvatiš jednu stvar. Najveći broj ISIS boraca je sa Kosova, sad trenom. 200 boraca sa područja Bosne i Hercegovine ratuju u Ukrajini, na strani ukrajinske vojske. A nije, nijedan je otišao da brani dole muslimane u pojasu Gazi. Nisu petardu dole bacili. Šta ti to govori? To ti govori da su oni pod direktnom komandom SAD-a, odnosno anglosaksonskih obaveštenih službi. Oni su disciplinovani u tom pogledu. Znači, slušaju njihove te ćelije, organizacije, jer oni imaju više tih. Jedino ko ne učestvuje u tim svinjarijama sa pozicija islamskog fundamentalizma su talibani. Oni ne izlaze iz svoje ume, kako kažu. Oni sve rade ono što je u okviru njihove države. Van svoje države neće nikakve akcije da preduzime. Nikakve akcije. Pope, šta će to... Tako da, izvini, ove preventivne mere što smo mi preduzeli, treba da ih preduzmemo, Ljubo. Ja sam to stalno govorio.
Nama je žarište Sandžak dole. Mi ćemo imati ozbiljan problem za par meseci u Vojvodini. Neće tamo niko terorizam da radi od Vojvođana, ali će strane obaveštajne službe da rade destrukciju Vojvodine i Sandžaka. To je, evo, pitanje dana kada će da se desi. Preko određenih političkih iskakanja, nevladinih organizacija, evo, ovo probni balon je bio odličan u Dubrovniku od ovog Gruhonjića i od ove, kako se zove, Ana Lalić. Ja, da sam na mestu bio naše države, tužilac bi ih sačekao lepo na aerodromu, uhapsio za pozivanje na promenu ustavnog poretka Republike Srbije. Da se traži neka nova nacija i tako dalje. I procesuirao bih ljubav. Nikom ništa, svi ćute. Znaš. Ali tog Dinka Gruhonjića, njega je Vučić, zahvaljujući Vučiću, napredovao i postao to što jeste. Ne treba vezivati pojam države i teritorije, ne treba vezivati pojam teritorije i države sa aktuelnom vlašću. Vlast bude i prođe ljubav. Mi moramo čuvati nacionalne i državne interese. I ako nemaš državni suverenitet i nemaš ni nacionalnu ljubav, slobodu. A to je problem sad trenutno u Srbiji. Naš 15% naše teritorije je van ustavno-pravnog poretka države Srbije. Hoću kažem samo da je tog Dinka Gruhonjića, on je najviše napredovao za vreme Aleksandra Vučića i poprilično... Odlično, odlično. Znači nije čak ni za vreme žutih... To se zove negativna selekcija kadrova koja je ovde na sceni u svom najdrastičnijem obliku. Od policije, bije, vojnih, službi bezbednosti i tako dalje. Tu se regrutuju kadrovi iz određenih političkih stranaka i zato takvu službu imamo. Sva sreća što još teroristi nisu zainteresovani za ovu našu teritoriju. Sva sreća. To patroliranje, primetio sam, deo građana odobrava, deo građana smatra da je glupo, ali... A dobro, ti što smatraju da je glupo, treba da objasne zašto je glupo. Pa ne, oni tvrde da tako Vučić zastrašuje narod. Koga? Zašto će mene vojnik moje vojske da me zastraši? Čime? Neće da me zastraši vojnik i taj vojnik je dete čiji roditelji žive ovde u Srbiji, koji je Srbin. I što bi on mene ugrožavao, taj vojnik? On mene neće da ugrozi, sigurno. I odbio bi svako destruktivno naređenje neke budale iz vlasti. Sigurno bi odbio. Kao što su 9. marta ona deca, kad su izašli s tenkovima na Beogradske ulice zbog ovog mitinga SPA, na tenkove su navukli i na cevi one futrole i tako dalje. Niko nije hteo i bili su svi, imali su oružje, ali bez municije. Ko ne hrani svoju, hrani se tuđu vojsku. Tako je, ljubav. Što bi se ja bojao mog vojnika i policajca? Neću da se bojim, jer to su naši ljudi odavde, iz naroda ljudi. Nije to legija stranaca došla ovde pa da patrolira po gradu. Zašto ovo kaže? Njima se, Bezbednosno informativne agencije, imala je više kikseva. Jedan od tih je dole Banjska, drugi je dron na stadionu JNA, gde su bili ono ozbiljni propusti. Niko do sada nije odgovarao. Velja Nevolja i kiks bije isto. Tako je. Velja Nevolja. Niko do sada od njih nije odgovarao. Kako to vidite da nema odgovornosti kad se dese tako? To su veliki propusti, nije onda morala da bude samo zastava Velike Albanije, mogo je bude eksploziv. Moglo je 5 kila plastike da se spusti na južnu tribinu i da ubije jedno 5.000 ljudi. Moglo je u ložu, bilo gde. Bilo gde. Niko nije odgovarao. Pa Ljubo, ne mogu oni da odgovaraju zato što su delegirani iz političkih partija koje su na vlasti. Pogledaj ti strukturu ljudi koja radi u BI. Ćerka od ovoga, sin od onoga, brat... Ovaj, kum, onaj, to je struktura. Jesu li popadali muž i žena, ja mislim žena u BIA, radi muž u BOPOK-u, sarađivali su s ovim kavačkim klanom. I nikom ništa. Nikom ništa. Šta bi ja radio? Kako Banjska da se desi pored vojno-bezbednostne agencije, vojno-obaveštajne službe i ove BIA? I desi se Banjska. Kako je to moguće? I nikom ništa? Nikom ništa. Onolika količina oružja, navodno pronađena na stadionu Partizana, ono da se opremi jedna ozbiljna vojna četa, teški
protivavionski mitraljezi, raketni bacači, najmodernije snajperske puške, automatske puške, pištolji, bombe, mrud, one mine. Niko da da objašnjenje. Ko je doneo to, ko je kupio i čemu je to bilo namenjeno. Mi nemamo objašnjenja. Samo pokazivanje, evo, to je to, ništa drugo. Mi nemamo objašnjenje u formalnom smislu koje je to oružje doneo, fizički koga je doneo, gde je kupljeno to oružje, odakle je i čemu je to oružje trebalo da posluži ljubav. Mi nemamo ta objašnjenja. I mesto parlamentarna skupština naša da se bavi, ne parlamentarna skupština, nego Skupština Republike Srbije, da se bavi takvim stvarima. Tu opozicija treba da gađa vlast sa takvim stvarima. Da traže jednostavno, dajte nam odgovor koje je to oružje doneo, koga je platio i čemu je to oružje namenjeno bilo, da traže jasan i nedvosmislen odgovor u parlamentu, imaju pravo. Je li ima odbor za bezbednost u Skupštini Srbije, pa nek da odgovor na ta pitanja, ništa. Ne, oni se bave nekim glupostima tamo, gađaju se toaletima, banalizuju celu priču. E, to su ti problemi ove, ja pričam s aspekta državotvornosti, ne neke dnevne politike. Jel kažem, politička vlast bude, traje ljubo određeno vreme, doće neko drugi, razumeš i tako dalje. Ali država i narod moraju da se brane. Mora neko da objasni zašto su velike cene u maloprodaji hrane. Kakva priča, mi dobro živimo, velike plate. Uđi u Maksi i ne možeš da izađeš bez 50 evra iz Maksije. Treba živeti. Onda Vučićevo pozivanje da idemo na godišnje odmore u Srbiji, majke ti. 10 puta je jeftinije u Grčku otići na more nego u neku banju ovde u Srbiji. 10 puta je jeftinije u Grčku otići. Zato je radio ono propagandu svake godine protiv mora. Pa čekaj, pa šta, kako da odem? Kako da odem neki hotel tamo u Vrnjačkoj banji noć u hotelu sa doručkom 100 evra? Izvini, molim te, za 100 evra ja u Grčkoj mogu 3 dana da provedem. To su te neke anomalije gde treba ljudi u Skupštini da se bave tim stvarima, standardom, jer narod je nosila suvereniteta, jel tako, u državi. Da. I narod je taj suverenitet preneo na svoje predstavnike u parlamentu. I nek traže odgovore na određena pitanja. Pogledaj koje su cene, bre, čovječe, to je nenormalno koje su cene. Oni, ovo, 10, 15, 20 dinara poskupljenja, oni svakodnevnih stvari, pa tu se više ne objavljuje. Samo uđeš u radnju i vidiš porasla cena. Ne kažem ja, kafa, alkohol, cigarete, ne znam, te neke stvari koje nisu bitne za naše živote, jel tako? Ne bude cena pakle cigare 10 evra, to me ne interesuje. Ne bude litar viskija 100 evra, to me ne interesuje. Ali svakodnevno ovo što kupujemo, da se prehranimo, meso, mlečni proizvodi, voće, povrće, to mora da bude dostupno svakom građaninu i da mu to ne bude materijalno opterećenje. E, to su ona suštinska pitanja na koje ljudi u parlamentu trebaju da daju jednom odgovore i da se bave tim stvarima, ne da se gađaju toalet papirima i da pljuju se tamo ko... E, mislite da pogađa to jednu i drugu stranu u parlamentu? Pa ne znam, onda ovaj narod nije normalan ako to toleriše i trpi. Jeste primetili da sve stranke ćute o tome koliko stranka ima para iz budžeta? Da pa svaka stranka ima 6.000 evra po poslaniku. 7.000 evra po poslaniku. Šta njih briga pa to, za cene u maksimu? Pa ljubo mora početi nekom biti... To je zvanično, plus nezvanični deo. Počne, mora to početi, ako ovaj narod želi da mu bude bolje, mora da počne da razmišlja na tu temu. Mora da počne da razmišlja na tu temu. Oni se okupljaju i lome gradsku skupštinu, ono zdanje jedno koje ima status maltene kulturnog spomenika, koji je simbol ovog grada, bre čoveče. Znaš, kad ti dođe neko sa strane, kažeš mu, vidiš, to je lepa ovo gradska skupština naša, to izgradili belogardejci, arhitekte i tako dalje i tako dalje. Da se ponosiš sa tim stvarima. Uđite u parlament, bre, nemoj da izlazite iz parlamenta, postaviš jednostavno zahtev. Hoćemo od 30 do 40% da se smanje cene hrane u maloprodaji. Da se uništi taj uvoznički lobi koji pljačka ovaj narod. Zašto mi beli luk mora da uvozimo, ne znam, iz Kine, jebote? Pored Srbije jedne da ti uvoziš beli luk iz Kine i dosta tih stvari, sad da ne nabrajam, kako neka baba s pijace i tako dalje. To su stravične cene hrane, bre, ljudi. Nek se tim bave u parlamentu.
Ljubo, svaka velika imperija u svetu, znaš kako je se raspala? Zbog socijalnog raslojavanja. 47 milijardera. Tako je. Zbog socijalnog raslojavanja. Pazi, tebi, ti iz naroda crpiš i vojsku, i policiju, i patriotizam. Kad ljudi teško žive, gubi se i patriotizam, i vojska, i policija. Jel iz naroda i idu ljudi u vojsku? Ta vojska nisu olovni vojnici, to su nečija deca, braća, očevi, muževi i tako dalje. I ako ti imaš teško jedno socijalno raslojavanje u društvu, kome pada i vojska i patriotizam i policija na pamet? Nikome. Ako nas je socijalno raslojavanje, ljubu, ogromno, ogromno. Imaš ljude koji žive van vremena i prostora, sve im je dostupno, sve imaju i tako dalje, a imaš ljude koji uđu u radnju, pa razmišlja da li mogu danas kupiti svom detetu kilo banana ili ću to ostaviti za preksutra da mu kupim. Da li da mu kupim kad dođe sezona jagoda 200-300 grama jagoda ili ću mu, ali se dosetili vlasti, pa pakuju jagode one male kutice koje su 10 puta skuplje nego da kupiš na pijaci kilo jagoda. I da ne nabrajam dalje, to su te stvari koje moramo da rešimo. Taj uvoznički lobi treba uništiti. Kakav bre Deleze i gluposti, to treba sve proterati, isterati iz zemlje, bre čoveče. I ovde da bude strateški zadatak ove države, da razvijaš poljoprivredu, ali ne onu sirovu da izvodiš višnje, trešnje, jabuke, onako, ne, nego prerađivačku poljoprivrednu industriju treba... I to nam vraća zbog pesticida. Evo sad su iskolati... Dobro, Ljubo, uzmi sve te parametre koji se traže u svetu, pa u skladu sa tim radi to. Pešterska jedna visoravan, Zlatibor, pa tu možeš pase 5 miliona ovaca, goveda, krava, ne znam čega hoćeš. Ali stimuliši te ljude da se bave sa tim, obezbedi im da prodaju tu mleko, mrs, meso koje će se tu prerađivati, gde će ti ljudi sa tih područja da rade. Znači, ima i kod kuće da radi, ima da radi i u fabrici. I onda ti neće ljudi bežati, Ljubo, u inostranstvo. To su proste i jednostavne čoveče stvari. Kakav ekspo, bre, čoveče? Kakav, bre, ekspo i gluposti? Uloži tih 17 milijardi evra u poljoprivredu, čoveče. Znaš ti šta bi to bilo? Pa jedna Mađarska hrani Kinu sa goveđim mesom. Mađarska jedna koja nije ni po površini... Jeste, po broju stanovnika ima 10 miliona Mađara, ima, brojni su i tako dalje. Oni hrane Kinu sa goveđim mesom. A mi nemamo za sebe. A mi nemamo za sebe, nego kupiš ono govedinu, ostaviš je sat vremena, stoji u kuhinji, ono sotapa, ona voda, ko zna gde je to stajalo, koliko je bilo zamrznuto i tako dalje. I onda mi dođe Vučić i maše sa nekim parizerom, kerećim, tamo razumeš i tako dalje. To su bre anomalije, ali to ovaj narod naš posmatra normalno, to njima simpatično. I ove lešinarske stranke što su na smrti ove dece u Ribnikaru napravili neki kao pokret protiv nasilja, a oni sileđi lome parlament tamo. Ja pričam to realno, mene baš boli uvo i za jedne i za drugi. Ali ne volim jedan oblik nasilja da se manifestuje u ovom gradu. Ko nekome daje za pravo da lomi ovaj grad, da ga uništava, da ga devlastira? Zbog čega? Ko tebi daje pravo da staneš mi na gazelu i ja ne mogu kolima da proćem? Ne može tvoje pravo da narušava moje pravo. Pope, blokiranje gazele, ja sam učestvovao u tome. To je sramota. Ne, ali ću reći jednu stvar. Da nije bilo toga, oni bi progurali rudnik Rio Tinto, što bi tek bilo sramota. Ljubo, ja ti... Ja razumem, ali oni ne znaju za drugačije. Idi tamo, nek stane 100.000 ljudi da treba rudnik da bude, idi tamo. A nemoj u Beogradu da sediš sa konzervom, sa limenkom piva u ruci i da jašeš gazelu. Jel meni ugrožavaš moju slobodu kretanja? On je tek tada odustao. Ma važi, Ljubo, on je odustao iz drugih razloga, da bi ostao na vlasti. Iz tih razloga je ono... Kad je video ovde 100.000 ljudi... Ali 100.000 ljudi je trebalo otići tamo u Loznici, u Jadar. Ma to njega ne pogađa. Šta ćemo s onim ljudima koji su prodali kuće i imanja za taj rudnik? I uzeli ogromne pare. Uradit će se taj zemljače rudnik, budi ubeđen u to. Uradit će se. Evo, vidjet ćeš. Evo, vidi da će ga uraditi.
Ja znam više puta da je on povukao ručni, da se povukao tek kad je video to u Radić, u Radić. Kao podmićivanje, podmićivanje, on kad vidi prku, on se povuče. Podmićivanjem i korupcijom, podmićivanjem i korupcijom će se to Ljubo uraditi. Nikakav to problem nije, ali to nije bitno. Fundamentalne stvari ovde treba rešavati, od kojih se živi. A ovde narod živi od toga što će dode u prodavnicu, što će dode da plati račune i tako dalje i tako dalje. Danas bre šišanje u frizerskom salonu ti je bre 10 evra. A pođeš od toga, Ljubo, bre, pođeš od tih nekih svakodnevnih stvari. Pogledaj lekovi koliko koštaju. Pogrešno pitanje za mene. Dobro, nema veze, nego ti govori. To sve je otišlo je bre u bestraga, čoveče. To su one stvari od koje, gde parlament treba da reguliše život građana, jer oni su predstavnici građana. A to pitanje Kosova, to su tu vode, ne treba da se mnogo svađamo i raspravljamo. Nećemo da potpišemo ništa što Kosovu daje nezavisnost, odnosno nećemo da potpišemo secesiju Kosova. I doviđenja, prijatno, to rešiš jednim aktom u parlamentu koji se donese. I gotovo. I tu je priča završena. Nećemo ni u sukobe ratne da ulazimo. On kaže neću u Tiranu, pa ode u Tiranu. Kaže neću ovo, pa ovo uradi drugačije. Ljubo. Oni puste malo nešto sa Ljubo, Skaja, on odmah... U redu, sve, sve, sve to stoji i to će tako da bude. Ali zato imaš parlament gde lepo ta opozicija čuvena treba da traži takve stvari. I tada će pobediti Vučića na izbori. Kad se bavi ozbiljnim stvarima, a ne budalaština. Ozbiljnim stvarima. Ne može jedan balavac iz opozicije koji ima 20 nešto godina da kaže onom profesoru Radenića, aj ti ćuti maturi, šta ti zna, ko tebi daje za pravo ti meni da kažeš i tako dalje. Ne može tako da funkcioniše država. Ne može tako. Bavite se praktičnim svakodnevnim stvarima. Ustane lepo poslanički klub ove stranke, one stranke iz opozicije kaže, uvoznički lobby out, izvršitelji out. To se tako Ljubo radi. E, tada će narod kazati, bravo majstori, imate naše glasove. Tada Vučić gubi izbore. Na ovaj način Vučić će vladati narednih, ističe mu mandat za predsednika za 3 godine, ali će biti predsednik vlade. A to ti isti đavo. Ja sam ubeđen da će on vladati doživotno. Pa, sa ovakvom, da neće dugo. Sa ovakvom opozicijom će vladati koliko hoćeš. Pored, u stvari, ovakve opozicije. Vlada će koliko hoćeš. Evo, budi ubeđen u to. To je moje mišljenje, izvini. Vraćamo se na domaće teme, ali me zanima ovaj napad u Moskvi. Da. Kako je vaše viđenje, to je ipak veliki propust, da se tako nešto desilo, koje su, kako vidite, posljedice, kako vidite, odmah su se javile zapadne sile, Ukrajina odmah demantovala, Amerika isto, oni su označili ISIS kao organizatora, najavili su tako nešto, da postoji mogućnost, kako vidite sve to, pritom oni imaju sad već maltene i tradiciju toga i u Sankt Peterburgu i u Moskvi, da kad su u toku vojni sukobi, drugi čečenski rat, pa i prvi čečenski rat, onda sad ovo u Ukrajini, da im se događaju takve stvari. Ove prve terorističke akte koje ste najavili, bili ono u pozorištu što je bilo, pa ona škola u Beslanu i tako dalje, ono je na sceni bio čist verski fanatizam. Čist verski fanatizam je bio. Tu su se dizali u vazduhovi, opasani eksplozivom, u onom pozorištu kad su ih potrovali gasom, sve one žene što su ležale mrtve tamo bile su opasane eksplozivom. Zbog pogibije sinova, muževa, braće u Čečenskom ratu i tako dalje. To je nešto drugo. Moramo to razdvojiti od ove situacije u Moskvi što je bila i sa Darijom Dugin i sa onim novinarom što su mu u poklon postavili eksploziv, bili pati, tako je i tako dalje. Kada neprijatelja ne možete da porazite u direktnom vojnom sukobu na frontu, ko što Ukrajina trpi stravične gubitke i uništavanje infrastrukture, vidjeli smo, ostavili su ih bez struje, Rusi sad i tako dalje, onda se pribegava takvim aktima. Ovo prvo nisu klasični teroristi koji su ovo uradili u Moskvi, nego ljudi koji su to za pare uradili. Koji su za pare uradili? Zatim, oni su propraćeni do ukrajinske granice. Ko je trebao njih da preuzme u ukrajinskoj granici? Pa neko iz ukrajinskih struktura bezbednosti, ne iz tadžikistanskih struktura bezbednosti. A sad, ko stoji iz ukrajinskih struktura, stoje anglosaksonci. To je njihov potpis, MI6-a, oni su majstori za to. Mišići su u Vašingtonu, a mozak je
u Londonu. I tu je kraj svake priče. Jesu li odmah isto veče se, odmah prvi su se upecali Ukrajinci, Englezi, Amerikanci, mi nemamo veze s tim. Ko te pita, jel ti imaš veze s tim? Pa zašto znaju šta sledi? Pa tako je. Pa to je to. Mi to nismo. Ma jeste, vi ste. I ništa drugo. Vi ste to uradili. To je vaš potpis. Anglosaksonske obaveštenje, kao što sam rekao, da anglosaksonske službe stoje iza onog terorističkog napada u Izraelu. Kad su pobijeni oni ljudi na onom rave, žuru, što je bio. To stoje. Zašto? Pa zato što u pojasu Gaze u Sredozemnom moru imaju dve bušotine gasa koje se, čija se vrednost meri u trilionima dolara. I kraj svake priče, Banjska, MI6, ista priča, da se izvrši kompromitacija države Srbije, srpskih službi bezbednosti i srpske pravoslavne crkve. Dva dana pre toga je ona poslanica britanskog parlamenta rekla da je najveći faktor nestabilnosti na Kosovu srpska pravoslavna crkva. Pa se desi šta se desi i gde beže? U manastir. Mislim, dosta naivno. Kome je u tom trenutku nije trebalo da se to desi? Pa srpskoj vlasti nije trebalo. Nama ono sad što nikako ne smemo sebi da dozvolimo da uđemo u neki konflikt na Kosovu. Jer javno je rekao ambasador Hill u Beogradu i ambasador američki u Prištini. Vojna intervencija Srbije na Kosovu značila bi objavu rata NATO paktu. Nismo mi, Ljubo, spremni za takvu jednu vrstu sukoba. Prvo što nemamo političku podršku u svetu za to, to pod jedan. Nemamo unutrašnji politički konsenzus oko toga da zaratimo sa nekim. I nemamo spremnu vojsku. Imali smo referendum za rat sa NATO. 90. koje? 8. 9. To je bilo nešto drugo. Mi smo se branili, Ljubo, tada. Nikog nismo napadali. Narod je bio jedinstven tada da je zarat. Da, ali mi smo se branili tada, Ljubo. A ovde bi bilo da smo mi izvršili agresiju na NATO pakt. Jer su nas upozorili da bi vojno-policijski napad na Kosovo značio direktnu objavu rata NATO paktu. E onda, pošto je to rezolucija Ujedinjenih nacija 1244, jel tako? Onda bi Savet bezbednosti bez problema izglasao odobrenje za vojnu intervenciju. E, onda bi bilo, ne bi dobro bilo. Tako da nama bilo kakvo zveckanje oružjem dole ne ide u prilog. Uopšte nam ne ide, trenutno nam ne ide u prilog. A da će se ovaj sukob rešiti vojnom silom, rešit će se jednog dana. Drugačije ne može. Pregovorima, diplomatijom, nikako. Nikako. Mi smo sve u tome izgubili. Sve, odavno smo, Ljubo, izgubili. Mi smo to odavno izgubili. Nije to priča od neki dan. To je izgubljeno mnogo davno. Dobro, ja sad pričam o ovome šta smo izgubili zadnjih 7-8 godina. A, izgubili smo sve. Jel mi izlazimo u susret za sve i ništa? Šta je sad kao, bit će primljeni u Savet Evrope. Pa šta? Šta je Savet Evrope? Organizacija za zaštitu ljudskih prava. Ništa više. Problem je što je Srbija pristala na to. Pa nije pristala, ne može da se suprotstavi. Ne može da se, pa dobro, jeste. Nemačko-francuskim planom smo pristali da budu primljeni u bilo kojoj organizaciji. Slažem se, Ljubo, sa tobom, ali ništa to ne znači, niti ima nekoga efekta. Meni je ovo mnogo opasnije što su pridruženi članovi Skupštine NATO pakta. To je opasno, Ljubo. To je opasno. I to u saglasnost. To je ono što je problem. Mi smo dali blanko saglasnost da oni uđu bilo gdje. E, pa Ljubo, sad ne znam. Vučić je to uradio. Ja. Ne znam te detalje, on priča drugu priču, ja ne znam, ali mislim da se problem Kosova i vraćanje države Srbije na Kosovo ne može rešiti bez upotrebe sile, i to ozbiljne sile. Sad vidjet ćemo šta će vreme u budućnosti pokazati, kako će se odvijeti ovaj sukob u Ukrajini, da li će se umešati još tu neke zemlje sa strane ili neće. Sve je to uslovljeno, svi ti događaji su uslovljeni budućim nekim, Ljubo, događajima. Vučić je na sastanku koji se održao pre nekoliko dana, gde su bili prisutni, naš vojni vrh gde je bio prisutan, rekao da ima informacije da će se, da će konkretno francuska vojska, da će od septembra biti prisutna u Ukrajini. Ne. Ne, Vučić je lepo to objasnio neku večer kad je bio gost na onoj prvoj televiziji. On je to lepo objasnio. Predsednik Macron je sa pozicije predsednika Francuske republike priča i sa pozicije nacionalne bezbednosti Francuske, Ljubo. A i mi to moramo da shvatimo.
je rekao da je bolje pomeriti vojsku prema ukrajinskoj granici, ne na rusku teritoriju, da se rat ne proširi ovam, prema Nemačkoj, Francuskoj i tako dalje. U tom smislu je on to komentarisao. Ne da grune francuska vojska na ukrajinsku ljuboteritoriju i da se direktno sukobi sa ruskom vojskom, gde nemaju nikakve šanse. Gde nemaju nikakve šanse. To je Macron, to je Vučić tako objasnio Macronov stav. Ne možemo mi ljubo komentarisati američku spoljnu politiku i tu mi tražiti, neće oni s nama ništa da pregovaraju. Oni će samo pregovarati sa Rusima i Kinezima. Sa nama nemaju oni šta da pregovaraju. I kakve odluke donesu te tri sile, to će se reflektovati i na našu zemlju. I ništa više, Ljubo. Mi sad trebamo da budemo neki faktor mira i stabilnosti, ili da se foliramo da smo to, da mi budemo ti koji ćemo davati određene inicijative za mirovne pregovore između Rusije i Ukrajine, i tako dalje, i tako dalje. U tom smislu da koristimo svoju neku neutralnost. Jel, evo, Ljubo, mi imamo, to ti je prost primjer, imaš direktan let Beograd-New York, je li tako? Imaš direktan let Beograd-Moskva, imaš direktan let Beograd-Peking. Znači, to je, nikad nije bilo u istoriji Srbije. Nikad nije bilo. I zato mi te neke pogodnosti moramo koristiti sad i u političke svrhe. Ima 400 dinara parking mesto na aerodromu u Beogradu. Dobro, to je sad već neka druga... Pri tom francuskom. Jeste, to je sad već neka druga, Ljubo, stvar. Imamo prinudno sletanje kompanija Željka Mitrovića, Nikole Petrovića, zabrana letenja, imamo avion koji je zakačio banderu. A dobro, to se dešava. To se nešto... Dešava se to u celom svetu. Ali Željko Mitrović se direktno krenuo u Americi, to je javno rekao u svojoj emisiji Hitvit, da više neće o Rusima razmišljati, podržavati, nego direktno će se staviti na stranu SAD-a. I kad gledaš njegove emisije, to se tako i dešava. Bavite se i serijama. Vraćamo se na hroniku, ali bavite se i serijama. I sad me zanima, spomenuli ste u prethodnom delu razgovora da je napad i na Srpsku pravoslavnu crkvu. Da. Kako vidite seriju koja se završava, serije Senke nad Balkanom, koja se završava na neki način urušavanjem Srpske pravoslavne crkve, to jest ubistvom đakona. Čoveka čiji je naziv đakon, koga ubija loža praktično i ta Jugoslavija. I Komintern. Pa, Ljubo, da vam kažem, po meni je, to je lepo objasnio ovaj čuveni naš dramatur Božidar Zečević. Lepo je to čovek objasnio i tu treba pogledati emisiju. A to je korišćenje meke moći, Ljubo. Preko umetnosti i kulture, kada vršiš pritisak na jednu zemlju ili pokušaj njene destrukcije preko kulture, to je takozvana meka moć. Ništa to, Ljubo, nije novo. To radi i Hollywood, to rade i mnoge druge, da kažemo, kuće koje se bave filmskom industrijom, kulturom, jel, šta? Iza guranja kulturne moći ide uvek politička moć. Uvek se guraju politički stavovi. Iza kulturnih guraju se politički Ljubo stavovi. To ništa nije novo. To je vrsta takođe destrukcije koju sprovode anglosaksonci. Jer ti moraš u najgrđijem svetlu pokazati neke stvari, izopačiti ih, Ljubo, i tako dalje. Delovanje protiv Srpske pravoslavne crkve najjače je počelo još od 1880. neke godine. Sve to postoje dokumenti u Ministarstvu spoljnih poslova Austro-Ugarske i Carske Nemačke, gde je stav bio da se pravoslavni bedem, znači koji ide od Srbije ka Moskvi, gde Moskva daje direktnu podršku Srpskoj pravoslavnoj crkvi, mora srušiti. Da se mora srušiti. I onda jezuiti da urade unijaćenje na ovim teritorijama. Što su uradili recimo sa Hrvatima u Bosni i tako dalje. Sad ću ti reći, Ljubo, 60% Ukrajinaca je unijaćeno 1901. godine. Od ovog reda jezuita. I carska Rusija je davala
punu podršku tom unijačenju. Zašto? Iz čisto oportunih onih razloga. Samo komunisti i socijalisti da ne dođu na vlast. I Vatikan je filovo srpsku, ovu rusku pravoslavnu crkvu i carske porodice sa ogromnim količinama para, a ruski narod je živeo u teškoj bedi i siromaštvu. Seljaci njihovi su živeli u zemunicama, Ljubo. Nisu imali šta da jedu, nisu mogli da se školuju. Jedan mali broj ljudi oko cara i srpska i ruska pravoslavna crkva su živeli u jednoj strašnoj raskoši. E to je dovelo do oktobarske revolucije koja je potpomogla, naravno, Vatikan i strane obaveštene službe. Na što vas podsjeća ta situacija? Kako? Na što vas podsjeća? Da li vas podsjeća to na Srbiju danas? Gde je mali broj njih? Problem je bio u to vreme što je u Rusiji, Ruska pravoslavna crkva bila najbogatija institucija u Rusiji. Zajedno sa carskom porodicom. To su milioni bili para u pitanju. Imanja, zemljišta i tako dalje. A ovo danas što se dešava kod nas, to je posledica politike koju sprovodi zapadni svet u Srbiji. Preko lojalne vlade. Njima nije bitno da li je ta vlada komunistička, fašistička, narodna, nenarodna, demokratska, nedemokratska. Njima je bitno da imaju lojalnu vladu. Misliš, onaj Korejanac, kako se zove, Kim Il-sung, onaj... Kim Jong-un. Ja, onaj, iz Severne Koreje. On bi njima bio najveći saveznik, samo da je lojalan američkim interesima. To bi im bio najveći prijatelj na svetu. Iako tamo, ko progovori... Bacaju ga i kulama u more. Dobro, i to je pitanje. Ja sam pričao sa novinarom iz Severne Koreje i kažu, znate šta, vi bi bar trebalo znati šta je zapadna propaganda. Naravno. Za vas su pričali da jedete žive ljude. Ljude, jest. 98. 99. Dobro, aj sad ja malo karikiram stvar. Druga stvar, on ima tamo i opozicione stranke. Oni glasaju jednoglasno kad on da predlog, ali on ima dve ili tri opozicione stranke. A pričao je Lazanski pokojni o tome, on je bio na vojnoj paradi kao gost. Samo tako i može suć. On je pričao, kafići, devojke nose mini suknje, mobilni telefoni, šminkaju se, oblače se ono kao na zapadu što se oblače, omladinci ovi posebno. Ne, imaju oni propise, ne smiju da idu slučajno uflekani gradom, mnogo je kažnjivo. Dobro, to su tradicionalni pristupi nekim stvarima. Oni su ozbiljna civilizacija bili, Ljubo. Ovo je ozbiljna civilizacija bila, ne možemo mi njih tako posmatrati. Ali ja ti kažem, u ovom, u formalnom smislu, taj čovjek bi bio njima najveći prijatelj da je lojalan Americi. Bez obzira što je to ono klasična autokratska vladavina. S pozicije sile, vojske, policije, tajnih službi i tako dalje. Ali oni bi bili uzor u svetu samo da su lojalni američkoj trenutnoj politici. I da su negativno nastrojeni prema Kini i Rusiji. Luka, na kojim serijama ste radili, na kojim serijama sve sada radite? Pa evo, ja sam učestvovao u ovim serijama Ubice mog oca, Bože zdravlja, sad bi trebalo skoro da počnemo, Ljubo, da radimo Ubice, sedmi serijal, Državni službenik, tri serijala smo odradili, to su te serije, i Pevačica, to su serije koje smo odradili. Eto, sad bi trebalo Državni službeni, ovaj Ubice mog oca, sedmi serijal da se nastavi sa snimanjem. Ja mislim da bi uskoro to trebalo da bude. Koliko su te serije neko, da li projektovanje realnosti, da li nešto što se već... A, dobro. Zato što mnogo likova podsjeća na neke ljude koji su i danas aktivni, aktivni. Dobro, Ljubo, vi morate imati... Možda ja to... Ljubo, vi imate možda takvu percepciju svega toga, ali ove serije, posebno serije Ubice mog oca, podigle su jedan nivo kvaliteta tih kriminalističkih, da kažemo, priča koje se dešavaju u Beogradu, u Srbiji i tako dalje. Sa punim pravom. Jer sve ono što je prikazano u onoj seriji ima direktnu vezu sa realnim događajima u Srbiji koji se dešavali krajem prošlog veka, početkom ovog veka i tako dalje. Jer su se modaliteti kriminala promenili, Ljubo. Znate, ono što je nekad bio kriminal nije više u tom obliku. Danas je glavni planetarni problem droga, pranje novca, ulaganje prljavog novca u legalne državne tokove, trgovina sa ljudima, zbog
uzimanja transplantacionih organa. I najjača mafija na svetu koja postoji, to je farmakološka mafija. To je najjača mafija na svetu. Najbrutalnija i najjača mafija. Totalno se sve to Ljubo promene. E sad vi svuda tu morate naći svoje mesto da se uklopite, Ljubo. Jer ako se negde ne uklopite kako treba, možda dobijete aviobombe. Amerikanci neće da ratuju sa nekim zato što ga ne vole iz verskih ili ovih ili onih razloga. Samo da je pare. Pa zašto oni buše ovoliko Rusiju? Pa samo da je rasparčaju na što više manjih državica da bi mogli te resurse da, to je još Zbigniew Brzezinski rekao. Ne može, kaže, Rusija toliko da ima resurse na raspolaganju, a ima ih samo 100 miliona. Mora to da podeli sa ostatkom sveta. Eto, pogledaš taj stav i sve ti je jasno što se dešava na području. To ti i u Srbiji isto. Druga stvar, rekao je, da. Rusija bez Ukrajine ne može biti svetska sila. Upravo tako, nego jedna obična regionalna silica. Drugo, oni žele... Da se vratim ponovo na ove naše serije. Te serije pokazuju, otprilike, pokazuju, ja kažem, kakav je trenutno to stanje u našem društvu, kakav je sistem vrednosti, Ljubo, kako ljudi žive, kako se sukobljavaju sa tom pošasti koja se zove organizovani kriminal, korupcija, gde su direktno uključeni političari, mi u toj seriji pokazujemo kako je ministar policije korumpiran i učestvovao u kojekakve prljavim stvarima. Je li to nešto novo? Pa nije, Ljubo. Samo što je sad obrađeno malo dramaturški, filmski i tako dalje i tako dalje. Ali je u suštini to je istina, Ljubo. Kako su policajci korumpirani, ljudi koji rade u sudu, kako su korumpirani, sve na neki način se zahvatilo od svega pomalo da se pokaže neka naša realnost. Ali pri tome da se daje i neka dinamika, akcija, malo ljudi da uživaju u tome i tako dalje i tako dalje. Kad ste radili seriju Državni službenik, mnogo je manje korupcije, mnogo su više ovi likovi pozitivni. Pa dobro, to... onda je bilo... bilo je tu ino faktora obaveštajnih službi, ubijanja starih operativaca iz bivše Jugoslavije, i tako dalje. Vrlo ozbiljna jedna serija koja je puno gledana, posebno na prostoru Južne Amerike. Recimo, otkupljena je i prevedena na španski i portugalski jezik i jako je gledana na području Latinske Amerike, što je veliki uspeh. A za region neću da pričam. Jako gledana serija u regionu. I onda ima dosta istinitih događaja. Ima, kako da ne. Ne je sad da je to preslikani neki događaj, ali su neki događaji korišćeni pa su, kažem, Ljubo, malo dramaturški izmenjeni zbog jednostavno dinamike neke u seriji. Da se da dobra priča. Jer mi kao laici, Ljubo, nas interesuje dobra priča, interesantna priča, jel tako? To nas interesuje, to nam zadržava paš. Da, i ja snimate u seriji kako on čita arhiv 8 sati dnevno. Jeste, vodi neke šuplje razgovore. Bjela je u onoj seriji Senke na Balkanu dosta izbanalizovao onu seriju sa onim porno scenama, razumete, koje su besmislene i nisu u funkciji filma. I onakvi Beograđani nikad nisu postojali, ko što ih je Bjela pokazao u onoj seriji. Onakvi Beograđani nisu postojali. To je ta meka moć kada treba raditi... I Rusi koji diluju drogu po Beogradu. Diluju drogu, to je strašno, čoveče, bilo. Znate šta su Rusi u to vreme najviše radili po Beogradu? Fakultete, arhitektura, književno, slikarstvo, učili našu decu da sviraju klavir i tako dalje i tako dalje. To su ti beli radili u Beogradu. Sve najlepše zdanja moderna su napravili arhitekte iz ti beli. Časove klavira, čuveni profesori. Pa čak i ovaj generalštab ruski. General, tako je. Ikona Gračanice je pravio isti ruski general. General, jest. Mislim, to je nešto. A ovde su pokazani ljudi isto u jednom kretenskom svetlu i tako dalje. I opet nam je pokazao u toj seriji dominaciju i Vatikana, odnosno jezuita, bolje reći. To je sve jezuitski su potpisi. Ko stoji iza masona? Pa jezuiti, Ljubo, veruj mi. Jezuiti stoje. S jednim jedinim ciljem da se uporno, svakodnevno vrši nasilno
pokatoličenje ljudi. Jezuiti iza toga stoje. Koja radnja serije Pevačice? To... Pa to je više onako malo zabavna, humoristička onako serija, ajde da kažemo sa primesama nekog trilera, akcije i tako dalje. Eto, ništa. I gledano je u javnosti, ljudi to gledaju i okej. Okay. Nisam gledao zato... Pa eto, gledano je, malo je drugačije to nešto urađeno. Eto, moraš malo iskoke napraviti i u drugim nekim pravcima. Pogledali su ljudi, gledali su. Gaga je snimio i Daru iz Jasenovca, snimio je Zaspanku za vojnika. E sad tu imate oprečne mišljenje, nekome se sviđa, nekome se ne sviđa, dobro, to što je sasvim prirodno, nekome se sviđa tvoj sako, nekome se ne sviđa, ili moja ova jakna i tako dalje. To je stvar afiniteta, šta ko voli, kakvu vrstu filma, možda nekome se glumci ne sviđaju, razumete? I to je sasvim nešto što je normalno. Ali u svakom slučaju načeta je jedna ozbiljna tema. Evo, sada sam čuo i da je Lordan Zafranović u montaži snimio je po scenariju Arsena Diklića film Decu Kozare. To je značajno. To će biti preznačajno. I dobro je da se to na neki način vratilo. Mora ljubav, toga... pa mora. Zašto? Pa zato što druga strana radi relativizaciju tih zločina. Zato je značajno ljubav. Ne može tamo neki slinavi da mi izađe i da priča da je to bio radni logor i da su tamo Srbi Srbe ubijali, što ima istine malo. Jel su sve to te ustaše, Ljubo Miloš, pa to je Unijat, pa onaj Majstorović, pa to je Srbin čovječe bio nekad. Zamisli, imaš ime Radoslav Artuković, Radoslav. I da ne, to je zapadna Hercegovina, to sve po unijaćeni ljudi. Ja ih zovem psihopatološki konvertiti, te tipove. I tu moraš pokazati kroz film, kroz literaturu, ljub. Moraš to pokazati da ljudi znaju da naše mlade generacije naših, koje ostaju iza nas, ljub, da znaju o čemu se radi. Da opet ne ulete u tu zamku i da ne budu ovce za klanje u nekom periodu. Eto, zbog toga, ljub. Ti ako nemaš izgrađen svoj kulturni stav, svoje kulturnost. Ne možeš ti pljuvati po Milošu Crnjanskom, po Ivi Andriću, po Branku Ćopiću, po Dositeju Obradoviću. Ne možeš pljuvati, čoveče. Ne može to da se radi. Po ovome, kako se zove našem čuvenom komediografu, čiji je sin poginuo u Prvom svetskom ratu, Branuslavu Nušiću i tako dalje. Ne možeš te ljude ti stavljati na pijedestal ruganja i smevanja i tako dalje. Ne možeš, čoveče. To mora, po tome mi moramo da budemo prepoznatljivi u svetu. Dok ne budemo po tome prepoznatljivi u svetu, ljubo, od nas ništa. Kao što smo sad prepoznatljivi, kad te neko pita odakle si, ti kažeš si Srbija, on te pita kao gde to, a kad mu kažeš Novak Đoković, to svi znaju. E tako treba kad kažeš Miloš Crnjanski, da svi znaju. Bez kulturnog stanovišta nema ništa. To je lepo Milo Lompar objasnio u ovoj knjizi Duh samoporicanja. Ja ga ovom prilikom ne reklamiram, nego smatram da je to naš najveći živi intelektualac, koji u mnogim stvarima i problemima u ovoj zemlji govori na pravi način i zastupa tu teoriju. Dok ne budemo imali izgrađeno srpsko stanovište i dok se ne oslobodimo komunističko-ustaškog šinjela, mi ne možemo nigde napred da idemo i nećemo imati to potrebno nacionalno jedinstvo o kome pričam. Sad hoću vas pitam, da. U ovoj seriji Državni službenik, da. To je sve dosta afirmativno. Kako vidite, to je akciona, to je jedna akciona serija. Dosta su afirmativno prikazani likovi. A dobro, to je okej. U praksi, evo, sin Zvezdana Terzića, on, lice stjera, lice, kako kaže jedan moj gost, njegov sin pištoljem napada čoveka u kafani, pokazuje značku bezbednosno-informativne agencije, vozi, šta beš, Porsche. Pa taj čovek je trebao da ustane, da mu uzme tu značku i da mu je nabiju dupe. To je trebao taj čovek da uradi. Bez ikakvih problema. To je napad na službeno lice. Prvo, operativa, ne, šta napad? Pa kako operativa tajne službe može u kafani da vadi značku?
Onako je bilo nekih problema, treba diskretno da izađe iz kafane i da obavesti službu. Pa zato što je to pripadnik tajne službe uradio, zato ne može u javnosti da bude Ljubo. To je nešto normalno. Neće nijedne novine ni u svetu objaviti da je operativa CIA prebio nekog u kafani. To se ne objavljuje. Ali Ljubo, selekciju kadrova moraš ovde totalno promeniti. Motive zašto ljudi ulaže u službe bezbednosti. To moraš... Izvinjavam se. Kad se izbaci socijalni motiv, kao jedini motiv za ulazak u službe bezbednosti, tada će služba nešto počne da leči. Ne možeš ti da kažeš, e, ubacit ću se ja u BIA, tamo je dobra plata, sigurna i penzija je sigurna. A nije opasno mnogo raditi. Ili u javnu bezbednost, nebitno. Džabe školovanje, džabe hrana, spavanje. Rešavaš socijalne probleme. To su motivi za ulazak u vojsku i u službe bezbednosti. Dok taj socijalni motiv bude primaran i dominantan, a ne ljubav, afinitet zbog posla, ljubav prema poslu, ljubav prema državi, moral, karakter i etičnost, dok ne budu dominantni kao vrednosti koje treba ubacivati u službu, od službe nema ništa. Znate šta kaže operativac KGB-a? Da bi bio operativac KGB-a, čiste ruke, vruće srce i hladna glava. A ne sigurna plata, džabe školovanje i sigurna penzija. E, tu niti od policije, niti od vojske nema ništa, Ljubo. E, zato se to dešava ovo što si ti naveo kao primjer. A takvih primjera ima koliko hoćeš u službi, ja sam ih se još... Ja, ali ovo nije da bi se oni obezbedili. Ovo je sada problem. Oni su finansijski, sva ta deca obezbeđena. Njihovi roditelji su moćni. Da, pa da. Kako su već to stekli, znaju više valjda organi gonjenja. Dobro. Kako su postali takvi ovde. Sada ali čisto, treba ti... da ne kaže sad narodni izraz po gradu, šta ne. Ne. Tu ti treba... Ima znači ništa ne znači, za... ništa ne znači finansijska moć bez društvenog statusa, Ljubo. E, to je to. Njemu sad treba društveni status da ima. Pa na taj način. E, pa na taj način. Kako ne? Kao pripadnik tajne policije on ima društveni status. Mnogi stvari su mu pristupačne, dozvoljene po prirodi posla i tako dalje. Onda njemu treba da ga ljudi zaziru od njega, Ljubo. Da ga poštuju, da mu se šlihtaju. On sad uživa u tome. Ima novace, sad mu treba status u društvu da ima izgrađen. To je to. Kako vidite, ne znam što sam saznao, da je Vučić zabranio korišćenje Porschea, Lamborghini, Aston Martina, svih ovih automobila, dok traje kampanja, da je to tražio od svih svojih saradnika da prestanu da voze. Dok traje kampanja. Pa ne znam, Ljubo, sad za to... Kažu da to nervira narod kad vide auto 300-400 hiljada evra. Pa moguće, Ljubo, sve je moguće. Vučić vrlo... On je dobro izverziran za te priče, dugo je u politici i tako dalje, ali ne znam, Ljubo, ja kažem na šta ovaj narod... Jeste primetljava po Beogradu da nema više tih auta? Mislim, nije njih bilo nešto njih mnogo, ne može Ljubo brojčano, ko vozi Aston Martine po Beogradu, Lamborghini i to, ja to retko sam i video, ako neko vozi... Sad nema uopšte... Da, nisam ni primetio, Aston Martin nikad nisam vidio u Beogradu neko da vozi, ja dosta se krećem i idem i tako dalje, ali nisam primetio. Ovaj, kako se zove... Ovde ljudi trebaju da se fokusiraju na to da se bore za svakodnevne životne stvari i da svoj socijalni status poboljšaju. A ove fore, veća plata, penzije, to je budalaština najobe. To nije ništa. Kad uđeš u prodavnicu, vidiš se da nije ništa. Ja na papiru imam dobru penziju, ali kad uđem u radnju, vidim da mi je penzija smešna. Iskreno rečeno, Ljubo. Ma isto. E. Slučaj braće Panić. Kako vidite, to su i oni uspeli da pobegnu iz zemlje. Koja braće Panić? Iz Zemuna. Što su... Debeli Pana i ova ekipa. Pobegli iz zemlje. Pa onda je bila takva vest. Ko, roditelji ili deca? Ne, deca. Ne znam, stvarno, Ljubo, nije mi nešto to... Pa optuženi su bili za prostituciju, osumnjičeni, u stvari, pardon. Za prostituciju. Za podvođenje devojaka. Za podvođenje i to. Pa, Ljubo, ne znam. Stvarno ne znam. Ne znam, ima toga koliko hoćeš u Beogradu i u Srbiji, radi se to, stvarno ne znam. Čemu ta potreba kod dece tih
tih likova da tako nešto rade. Oni su isto obezbeđeni i bez toga... Pa ne znam, čudi me za Panu, ja Panu poznajem, nikad čovek nije inklinirao ka takvim nekim glupostima, iskreno rečeno. Pana je bio onako hrabar momak, ozbiljan momak bio, ne znam. Jel, ako već imaju nekoliko miliona evra, čemu odakle, potreba da se, odakle da se to, s njim? Odakle to i deci porivi potreba za takvim svinjarijama? Stvarno mi nije jasno. Jedino nešto drugo ako nije stajalo iza tog, ako to nije bila neka visoka prostitucija, eskortne pratnje gde su dolazili neke ozbiljne njuške pa da preko njih nešto saznaju, doznaju i tako, da ih iskompromituju ljubo i tako dalje. Jedino to. Inače, da je motiv bio lukreativne samo prirode, malo mi je ljubo, iskreno rečeno, nelogično. Nelogično. Dosta nelogično. Iskreno, eto, to, ne znam detalje, i da ne ulazim sad u neku dubinsku priču, ali s obzirom da ime da su ta deca njegova imala dobar status, materijalni i tako dalje, neka jeftina, glupava prostitucija njima nije po meni uopšte trebala. Jedino kažem, ako to nešto nije bilo elitno, pa je trebalo možda iskompromitovati neke ljude, a onda kad ga iskompromituješ sa ti možda ucenjuješ, a kad ga uceniš onda možda manipulišiš se. Eto, to je to. Jedino ako pozadina nije to. Ja sam sve posmatrao policajac, jebi ga. Moguće na nekog pogrešnog naišli. Pa moguće, nešto se desilo i ne znam. Stvarno nisam stvarno ljubo upućen u to. Jer mnogo ovih ozbiljnih događaja ima, evo ovo više u Padinjaku što je bilo s ovim bučenima. Pa to je katastrofa, čovek. Baš sramota, čovek. 10.000 dinara, sud mu poveća na 30 što je bacio petak. Ej, a narkodileri i ljudi za pokušaj ubistva i ubistva sa nanogicama sede kući. 75 godina čovek zbog petarde da onako brutalno bude ubijen. Pa to je, ja stvarno ljubo, što kažu ljudi, zatečen sam. Šta je sa tim ljudima? Jesu oni pobegli iz zatvora? Šta su? Nisu pobegli, oni su pohapšeni, sad su pod istragom, ljubo. Sprovodi se ozbiljna istraga da se vidi šta, kako. Ovde, po meni, treba da stradaju, bre, prvo čuvari, bre, čoveče. Da ti toliko dana tučeš matorog čoveka, da mu guraš uz metlu, da mu uriniraš usta. Gde se to dešava? Ne možeš se ti više vaditi, nemamo uslove. Jel nemaš uslove? Pa zatvori tu ustanovu ako nemaš uslove. Stvori ustanovu. Nema čovek da plati 30.000, pošto je on moler. Dovedi ga negde neko gradilište, nek 30 dana džabe radi. Eto. Daj mu samo da tamo jede, da nije gladan, da se okupa i tako dalje. I 30 dana nek odradi džabe. To mu je prva kazna u životu. Nek okreći neko obdanište. Ali Pope, prva mu je kazna u životu. Ma i da mu je 51. bre čoveče. Ne, ali ima 70 godina i to mu je prva kazna. Gde su ti čuvari? Gde su ti pravila ponašanja, ljubo? Staviš čoveka od 75 godina sa višestrukim povratnicima koji imaju 20 i nešto godina. To je prvo nenormalno i bolesno. Pritom videli ste slike njih. Ma to ono je katastrofa, bre čoveče. Ja ne, ljubo, veruj mi, znaš, ne možeš nekad na neke stvari da daš racionalan odgovor, pošto ne može jednostavno do mozga da ti dopre. Ti hapsiš čoveka za petardu, pazi, ovo. Od 75 godina, vidi ovo. A legalno prodavnice u gradu pirotehničke opreme prodaju iste. I zarađuju velike pare u tom periodu. I sam znaš, ljubo, živiš u ovom gradu, ne možeš da živiš u tih petardi. Pa ne možeš ti kažnjavati ljude koji bacaju petarde, a legalizovao si prodaju petardi. Legalizovao si prodaju petardi. I to šta? Roditelji idu i kupuju deci petarde. A onda kažnjavaš čoveka od 75 godina što je bacio petardu. Nešto tu nije u redu. Nešto ne valja. Da li su sada generacije brutalnije nego ranije? Ranije se vadio, svaki režim se ranije vadio, ratovi su bili 90. U redu, da. Evo sad imamo mirnodopski period već 25 godina, kako nemamo ozbiljnih sukoba,
A generacije koje su rođene nakon tih ratova, kao da su surovije i brutalnije. Surovije, vidimo da. I po slučaju Belivuk i po slučaju tako ovoga u Padinskoj skeli. Govorimo o surovosti. Ne ima koliko hoće surovosti. Pa kažem ovo ubistvo što smo počeli emisiju, što je bilo na Dorćolu. Tu su 19 uboda dečku nameti. I onda ubodaš čoveka u grudi koji je pokušao da smiri tu situaciju. I on je jedva preživeo. Taj, da li je to gore nego 90-ih po surovosti? Po meni da. Po brutalnosti jeste ljubav. Onda su se oni, popucaju se u pištoljima između sebe, bilo, tako je bilo u Beogradu. Nije bilo noževa, samo je oružje vatreno radilo, koje je i napravljeno da ubiješ čoveka. A onda, je li onaj neki dan ženo uključio bušilicu, izbušio je glavu i ubije? Nisam to vidio. E, da. Pazi modusa. Bušilicom električnom uhotio je za glavu, uključio bušilicu, izbušio je lobanju i ubio je tako. Bilo je i tada brutalnosti, ali ja kažem, tada su ljudi se ubijali na ulici, po kafićima, diskotekama, šta me gledaš i to je bilo neki, to je bio neki trend tada, dizelona moda. Ovaj, i tako da se ja se zezo, kako ćeš, kako dizelaš spava, pa kad gurne jorgan u pidžamu i tako dalje, mislim, eto. To je nešto novo bilo, pa samim tim bilo je i da kažem, u trendu nekom. Upuca čoveka u nogu, to je bilo kod dobar dan upucavanje po nogama. Posuđe su saobraćaj, izađu iz kola, pljasu nogu i ode. A ovo danas je poprimilo obrise onoga što se u Meksiku, recimo, dešalo. Te dekapitacije glava, spaljivanje leševa, monstruoznosti koje se primenjuje, ovo ribnikar, ja, to ne može dan danas čovjek da se opasuje. U Mladenovcu ova životinja što je pobio one ljude, bez ikakvog razloga. Brata i sestru rođenog ubiješ, čovječ. U jednom danu roditelji ostanu bez dvoje dece, ovo što ti, Ljubo, malo prekažeš, sad je u miru, nemamo nikakve sukobe ni na granicama. Živimo u miru, stvarno da kažeš. Od završetka NATO agresije u miru živimo. Da li ste radili slučaj ludog Đoleta? Yes, 98. Yes. Jesi otkrio na kraju koje je? Pa po operativnim saznanjima znamo ko je to uradio, ali i taj ko je to uradio isto je ubijen. Da li možete setiti s kim se on pobio pola sata, sat, pre nego što je ubijen? Ne mogu se setiti. On je stajao na motoru s jednom devojkom, ispred one pekarske radnje, čekali su da kupe nešto, prišao je frajer, pucao na njega i udaljio se i to je to. A znamo koga je ubio, nije moglo da se dokaže. A ne ste u istom tom danu s kim se... Ne mogu da... Ma nisu oni, a to je... Ne, ovo... Znate šta, jako je bitno, u ovom slučaju on se pobio sa Markom Parezanovićem, Markusom. Današnjim visokopozicioniranim pripadnikom bezbednostno informativne agencije. A ba ne, u istom tom danu je... To je toliko... Vidi, ti, mi smo, kad smo uhapsili Edija Bunčića, koji mu je bio najbliži saradnik, pa mi smo, nama je smešno bilo slušati, kaže, ljudi, mi čitamo novine šta pišu o nama. Mi smo se umirali od smeha. A mi smo spavali po kolima, u šumi, pokrijemo se ćebetom i spav. Mi ništa nismo imali. Mi smo onako nas su bojali bez ikakvog, kaže, razloga. Kaže, to je nama samo indukovalo to naše ponašanje kad smo slušali ludi Đole, ne znam ovo. Kaže, to je smijurija bila. Mi smo uhapsili tog jednog, Edija Bunčića, on iz Lazarevca negde bio. I kinte, bre, u džepu nismo imali. Kinte, ništa. I taj mali je došao na pekaru sa devojkom na motoru, ona je sedela, ovaj je izašao, pljas, seo u kola i otišao. I tako završeno. E taj što ga je ubio, ja ne mogu da pričam, pošto je to operativni podatak bio, i taj je isto čovjek ubijen. Isto. Kako vidite ovu Skype prepisku, Milović-Božović, koliko to pratite? Milović... Milović-Božović iz Crne Gore. Policajac i ovaj. Pa, mislim, policajac, kako je to? Pa dobro, kolokvijalno kažem, policajac.
Ovaj, pa ništa, bit će toga, Ljubo, još. Sve to, sve oni to pokrivaju da je to bilo u nekom interesu službe i tako dalje. To se pokriva tom pričom. Kao što Čeda Jovanović priča stalno da su njegovi odlasci u centralni zatvor, kad je lice bilo pod istragom. Pod istragom ne može niko da ti uđe u ćeliju sem branioca. I to... Da li nekome pada na pamet sada da uhapsi pa, tog upravnika? Ne, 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 ma jok, upravnik stražara. Napisao knjigu o tome. Napisao knjigu čovek o tome. Zarađuje pare, jebote. Ne, nego hoću da ti kažem, svi oni to pokrivaju... Zarađuje pare na sobstvenom prekršaju. Pa je li ima afera Miša Banana isto? Je li ima? Onaj snimak bez tona. Molim lepo. Sve oni to, Ljubo objašnja, pa Koferče afera. Sve oni to objašnjavaju da je to u interesu države Srbije bilo. Pa malo i kad se prekorači to sa kriminalcima, sve to. Čeda Jovanović kaže da je on to radio iz operativnih razloga. Da smiri situaciju, da dođe do određenih podataka i tako dalje. Pa da umreš od smeha. E tako će ti taj Milović isto reći. Puško Mitraljezac onaj, on će ti isto to reći da je to radio zbog države. Da je on bio na tajnom zadatku tamo. I to će javnost da kaže, jeste. Neki podparol će tamo da izađe. Policija sad u Crnoj Gori ima šansu da se proslavi, odnosno ova vlada. Da se proslave ljudi imaju šansu. Da se proslave ljubo. Teško. Mnogo su dobro krenuli. Ne, nego Amerika stoji iza toga. I ona ako proceni u datom momentu da treba da Milo putuje, ja to metaforički kažem, znači da završi na nekoj ozbiljnoj robi, da mu se konfiskuje sva imovina, to će biti. Dok oni ne daju zeleno svetlo, ništa. Ništa Crnogorci na svoju ruku ne mogu da urade. Ništa. Dok ne dobiju zeleno svetlo od CIA. Isto jako zanimljiv slučaj, a vezan je za Srbiju, to je slučaj Do Kwon. Pitanje je čovjek koji je Koreanac, desetine milijardi evra ukrao i odlučio da pobegne od svojih investitora. Uzeo i odlučio je da pobegne da živi u Srbiji. Kako je to, kasnije on otišao za Crnu Goru, prvo je živio na Dedinju. Na Dedinju, da. Kako je moguće da nekom iz Južne Koreje, koji je milijarder u evrima, bude asocijacija mesto gde može, koga juri ceo svet, to su ozbiljni investitori u milijardama. Pa rekao mu neko. Da dođe ovde. Pa rekao mu neko da to može ovde. Mora neko ovde da ga sačeka pa ne, s nekim, pa neko samo službe, da mu pruži zaštitu. Pa samo službe mogu, niko više. Ne može privatno, fizičko lice. Ne, samo službe, Ljubo. I rastale se lepo, svak dobije šta svoje. Šta smo imali, deponija za kriminalce? Pa deponija, naravno, zato što nismo mi država, mi smo provizoriju. Ovo da je prava država, to ne bi moglo da bude. To nije moglo u Mađarskoj da bude, u Rumuniji, u Austriji, to nije moglo. Ali ovde može, u Crnoj Gori i Srbiji, može. Zato što su ove, ovo, mi smo u neokolonijalnom statusu, a ovaj Hil je kolonijalni upravnik u Srbiji. On je kolonijalni upravnik, čoveč. Ambasador Hil je kolonijalni upravnik u Srbiji. To moraš da shvatiš, čoveč. E, zato može. I sve to košta. Daš i Hilu, daš i ovome, daš i onome i sedi tu i uživaj. Prosta stvar, Ljubo. Koliko italijanskih mafijaša se štekovalo za vreme Đukanovića? Koliko hoćeš u Crnoj Gori? Tamo ih njihovo ono ministarstvo pravosuđa traži, pošto tamo oni razbijaju organizovani kriminal. U Crnu Goru dođu. Tu budu vila, bazeni, ženske, sve i nema problema. Dobro, Crna Gora je služila da kad Italija odreće leđa Americi, Crna Gora pušta ne, cigare, nikada, i ruši, nikada nije okrenula ona leđa Americi, nego sve radi... Bilo je pokušaj, dosta. Bilo pokušaj, ali bilo i po glavi, odmah. Ovaj, tako da, Amerika Dobro, je to... Crna Gora je tu služila SAD-u da naravno, i buši preko mafije. Ne, pa naravno, naravno. Šta ćemo ako dok on bude isporučen SAD-u i kaže ja sam tih 30 milijardi ostavio sam Srbiji. Ne sme da vidite kaže. Vidite sa njima. Ne sme da kaže. Ne sme da kaže. Zato što je to sa tajnim službama radi, Ljubo. Zato ne sme da kaže. Jer mu velika opasnost onda postoji da ostane bez glave. Pa makar bio i u zatvoru. Mislim, neće reći gde su pare bez obzira. Nikako neće reći, on će reći ja te pare nemam. Naši će da ćute, reće mi te pare nismo videli i zdravo prijatno.
završen posao. Na kraju kraja Južna Koreja, kome je bitno, nikom. Može u nekome, Ljubo, ako napravimo neki deal u nekoj preči, pa da Južna Koreja otvori ovde pet fabrika, LG, lupam gluposti, Samsung, vamo, tamo, pa nešto, eto, da se... Upravo se to planira. Pa to, pa zato... I na taj način... I napraviš kompenzaciju tako. Nikako drugačije, Ljubo. Vidi, Ljubo, da tajna služba neka u svetu, pošto mi kao naša tajna služba ima dobre saradnje sa službama, s nekim i u prijateljskim odnosima, Ljubo, razmenjuju informacije i tako dalje. Neka, da kažemo, sestrinska služba može da nam da podatke šta se desilo u Ribnikaru, na primjer. Ko je inspirator toga? I ako ti da, pa nikad naša služba neće izaći u javnost s tim podatkom. Nikada. To je praksa, to je pravilo, Ljubo. Ali se to čuva u nekim arhivama da bi se neko ko je bio inspirator toga u Ribnikaru mogao ucenjivati. Jel me razumeš, Ljubo? Ili dovoljno da taj zna da mi imamo to? I onda se menjaju i politički stavovi prema našoj zemlji i ekonomski i svakakvi drugi stavovi. Vehabizam u Zabeli. Kako vidite to da je tamo se događa da ljudi koji su bili pravoslavci prelaze u islam, najčešće iz lošeg materijalnog statusa i obično su ljudi koji su na višedecenijskim kaznama, dok oni imaju to organizovano finansiranje paketa, svega i svačega. Ma to je čisto razmišljanje kriminalaca. Traže obezbeđivanje pozicije, Ljubo. Pa i Muhammed Ali je prešao u islamsku veru da ne bi išao u Vijetnam. To ti je ta priča, Ljubo. Kao što se ja zezam i šalim, ja ću uzeti na sledećem popisu, reći ću da sam Rom. Barem ću dobijati pakete hrane i džabe se hraniti. Eto. Kako vidite ovo što oni zovu političku brutalnost nad Romima i nad ovim drugim pripadnicima LGBT? Bio je protest protiv policije. Kad? U zadnjih mjesec dana bila je politička brutalnost. A to su gluposti, najobičnije. Na dojma što valjda pale bakar, šta li... Pa, Ljubo, šta, čekaj, na hapšenju ili na delu, kad ga uhvatiš tako, pa, a on pruži otpor ili počne da beži, pa mora da se upotrebi fizička sila do momenta dok se ne savlada. Pa ne mogu p***re i da izlaze na ulicu i da vređaju policiju i da ih napadaju, a da ne dobije povratnu, Ljubo. Volio bi da vidim gde to u svetu ima. Eno, videli smo Francuzi i Nemci kako se obračunavaju sa tim sileđijama i nasilnicama. Najbrutalnije što mogu. Ovdje ima protest protiv policije. Pa ovdje sve ima protiv, pa ukinu. Pa ovo sad će, vidjet ćeš ti kako će ovo ostaviti loše posljedice na pravosuđe ovaj događaj u Padinskoj skeli. Ti moraš ovdje, Ljubo, da okriviš one koji su direktno krivi za taj zločin i organizaciju u tom zatvoru. Jer ti, Ljubo, kad imaš dobru organizaciju u jednom sistemu koji se zove zatvor, gde su tačno propisana pravila, kad se ustaje, kad se jede, kad se šeta, kad se ide na neke slobodne aktivnosti, kad se ide na neki posao ako zatvor ima neku fabričicu da rade tamo. Sve to propisano, toliko traje to, toliko, i da se to Ljubo poštuje i da se primenjuje na pravi način, nikakvih problema ne bi bilo. Ali ako ti si u otkazanju popravnih zavoda napravio velika tržišta za narkotička sredstva, ako stražari pritvorenicima koji su u istragu, ne osuđenicima, nego pritvorenicima koji su u istrazi, unosi mobilne telefone, onda ćeš imati takve budalaštine. E to je to, Ljubo. Zatvori su veliko tržište sa narkotičkim sredstvima. Ogromne količine droge se prodaju u zatvorima. A stav uprave za izvršenje krivičnih sankcija je nek se drogiraju, samo nek ne prave pobunu u zatvoru. Je li ti dovoljno to? To je užasno, ali dobro. E, užasno, ali je tako, Ljubo. Moram vas pitam, kako su se desile ove tragedije, tako je krenula hajka protiv streljana, protiv streljačkih kluba, donekle razumijem, ali donekle je, na primjer, naši preci su, decu su učili da
da rukuju oružijem u drugim zemljama sveta, velikim imperijama, to je bilo javno dostupno. Pa i velike sportske ljubo-rezultate su naši strelci i ostvaruju i dalje. U svakoj kući je, bar ranijih decenija... Puška, lovačka, okačena na zidu. I nisu se ove stvari događale. Ne. Sad, što se više to brani, ovo sve češće događa. Pa, Ljubo, po meni je glupo sad praviti hajku na streljane. Svaka streljana radi isto takođe u skladu sa određenim propisima. Zna se ko može da dođe u streljanu, ko može biti član streljane, kako se rukuje sa oružjem, kako se oružje odlaže posle završenog gađanja itd. itd. Sve to regulisano određenim zakonskim propisima koji moraju da se poštuju. Nikakvih problema nema, je li tako, Ljubo? Deca idu, gađaju iz vazdušnog oružja, je li tako? Pa kad završe gađanje, odlažu puške, one soške gde stoje, pod ključ, tamo odgovorni ljudi u toj streljani to drže, kontrolišu i tako dalje. Ništa tu, Ljubo, samo moraju da se poštuju pravila. Zato se i pravila donose da bi se poštovala, a ne da bi se kršila. A ovaj mali monstrum je dolazio u streljanu, ja opet ne znam, Ljubo, ja sam vrlo skeptičan prema ovoj istrazi koja se sprovodi u Ribnikaru. Vrlo sam skeptičan. Meni tu mnogo stvari kao pripadniku službe, posebno odeljenja za krvne delikte, nije jasno. Mnogi stvari mi tu nisu jasne. Meni niko ne može da objasni da dete sa 14 metara jednim metkom ubije čoveka. Znaš ti kad gruneš iz duge devetke, Ljubo, sedneš na dupe? On je imao fizičku snagu da puca, Ljubo. Jako je teško gađati. Ja sam 30 godina nosio dugu devetku i Magnum 357. Dva oružja sam dužio. Magnum je bio za brzo reagovanje, a ovo je bilo ako dođe malo do dužeg okršaja da imaš 30 metaka kod sebe. Da dete od 13 godina sa jednim metkom ubije 10 ljudi. 8 devojčica, dečaka. Ali sa jednim on je... Ne, on je pucao, veravao, Ljubo, svašta, iživljavao se tamo. On je teško ranio u nastavnicu. Oni nisu imali gde, malo... Nisu imali... Sve to, Ljubo, stoji. On je rekao na prvom inicijalnom saslušanju na odeljenju za krvne delikte da mu je žao da ih sve nije pobio. To je rekao mom kolegi, koji je u moje vreme bio pripravnik. Da mu je žao što ih sve nije pobio. Jeste imali tako neko na saslušanju da ne da nema kajanja, nego mu žao što nije još više? Ni slično. Takvog monstruma nismo imali. Mi smo imali one monstrume što su u Pohorskoj, to sam ja isto radio, ubili ženu, dete i psa što je ubio u stanu. Su gađali u želovac da kao duže žive žrtva. U stomak, da bi mogla da kaže da je oružje, jest i tako da. Imali smo onog Rašu i Oksića, isto ono troje ljudi što je ubio u Fruškogorskoj ulici i tako dalje. Imali smo mi to. Ali to su ljudi koji su uradili, imali su motiv jasan, sticanje protivpravne imovinske koristi. To je takozvano u to vreme bilo krivično delo, teški slučajevi razbojništva i razbojničke krađe sa smrtnom posledicom. 169, čuveni član, stav 2 je bio. To je najteže krivično delo bilo u našem krivičnom zakonodavstvu posle terorizma i ratnog zločina. To je najteže krivično. Teže je bilo od ubistva. I to kvalifikovanog ubistva. I sad je to sve svedeno pod teška ubistva. Sve ide pod član 114. Tako da je meni Ribnikar, ja sam rekao, to nije masovno ubistvo, što to zovu. Što bi to odvratno, kaže, masovno ubistvo. Nije to masovno ubistvo, to je teroristički akt. Nema grupe da bi bilo... Zašto mora grupa da bude? Ti si, čekaj, izvini, molim te. Ljubo, to treba da se utvrdi. Ali posledice su nastale terorističke. Panika, strah u građanstvu i nepoverenje u rad državnih organa. To su posledice terorizma. Koliko je dece otišlo iz Ribnikara? 100. Premestilo se u druge škole. Eto, to je to. Koji je zahtev, koji je motiv, to je ono što se ne zna. Pa to istraga treba da utvrdi, Ljubo. Tri su motiva se,
Ljubo, drugo, pre toga, kako policija ili bilo ko, nebitno, po meni je tu jedno ko je časno postupio, to je onaj Branko Ružić koji je podneo ostavku kad se to jedini. Iz moralnih razloga. On nije mogao da zna da će se to desiti. Nije policija mogla da zna šta dete od 13 godina koje je odličan đak, koje je iz porodice, koja je ugledan član društvene zajednice, koje je mogao da ima operativni podatak da on to sprema. Nije on bio kriminalac, pa da je bio pod nekom merom operativne obrade. Nego dete je odličan đak iz dobre porodice, 13 godina Ljubo samo. Kako ćete ono sprečiti u budući? Pa evo, ja sam pričao dosta. Prvo, mora se Ljubo vratiti institucija pozornika policajaca na ulici. To pod brojem 1 mora da se vrati. Da policajci, barem u ovom gradskom našem jezgru, budu prisutni kada deca, pozornici, normalno dolaze u školu, odlaze iz škole, da ostvare dobar kontakt sa nastavnim osobljem, sa đacima i da to budu policajci koji izraze želju to da rade. I da imaju veću platu od plate drugih ovih policajaca iz autopatrola i tako dalje i tako dalje. Pa da mu se kaže da će posle dobrih rezultata, pošto provede na ulici 10 do 15 godina kao pozornik, dobiti mesto operativca, na primjer, na odeljenju za maloletničku delikvenciju. Jer ta deca će već stasati do tog nivoa da će početi možda neki od njih, sigurno će biti potencijalni kriminalci, oni će ih poznavati, već ostvarili kontakte sa njima i tako dalje i tako dalje. Jer policajac u uniformi na ulici preventivno deluje na potencijalne izvršioce krivičnih dela. To pod jedan. Pod brojem dva, zabraniti, kad se završi nastava u školi, okupljanje dece u školskim dvorištima. Jer to su autonomne oblasti gde oni sede uveče, piju, drogiraju se, zakazuju fer tuče, bodu se noževima, nanose se teške telesne povrede. Znači, kad se škola završi, nema više niko pristup školi. Škole obezbediti sa video nadzorom, ali da gledaju mesta gde se oni okupljaju neformalno, ne naravno u učionici, u WC-u, u zbornici i tako dalje. Kada je vrata postaviti na školu? Evo, je li neki dan u ribnikaru đak uneo ponovo nož? U ribnikaru? Pazov isto. Šta je tamo, sekiru, šta je? U sekiru dete unelo, a ovde nož, ponovo u ribnikar nožu. Kada je vrata se stave i ne može da se unese pištolj. Možda i to dete u strahu. Koje dete? To što je unelo nož. Ništa mi ne znamo iz istrage o tome. Ništa ne znamo. Dobro, zato što oni gledaju samo ja. Pa ne znamo, ne znamo ništa. Mi ništa ne znamo iz istrage. Treba svaka škola da ima nekoga naoružanog, nebitno sad direktora ili domara. Imaš čoveče pozornike. Šta će ti naoružan domar? Imaš pozornika koji stanu ujutru dva muškarca da budu policajca i jedna žena zbog devojčica. Stanu pored škole i detektuju tu decu. Kad ulaze u školu, kad izlaze iz škole, kad je veliki odmor. Svakome onome koji ima kafić oko škole ili kladionicu, uđe li mu neki đak, zatvoriti mu odmah kafić ili kladionicu. To je država, Ljubo. To je država. Kad kažu društvo, ništa ne radi. E, to je rad društva i države. A koji je drugi segment rada društva i države? Zatvori i policije. Je li tako? Ovo je prevencija, ovo je represija. Pa neće društvo da mi vaspitava moje dete. Ja ga vaspitavam, a škola mu daje obrazovnu komponentu. A ja ga vaspitavam i ja mu postavljam sisteme vrednosti. Ne može ja da očekujem država da mi postavlja sisteme. Neće Željko Mitrović i Happy televizija da mi postavi sisteme vrednosti. Jer tamo ih nema. Parovi, reality, zadruge i tako dalje i tako dalje. To je za odrasle da gledaju, nije to za njihove mozgove. Doduše, to klinci ne gledaju, ja mislim. Oni se kače na ove društvene mreže i tako dalje. Ali ja ti opet kažem, pozornik od škole, evo... Ali čak ni to, ja mislim da sad ima manje tuča deca posle škole. Imaju uopšte manju fizičku, sad su više na video igricama, ma, Ljubo, ima kako nema, Ljubo. Samo što se to u javnost ne izlazi, maloletnici su u pitanju.
tuku se, bodu se noževima, vređaju se, maltretiraju. Ti imaš decu koja drugoj deci donose pare da mogu da kupe užinu i tako dalje iz razloga straha, razumeš, i tako dalje. Shvati, zemljače, sve to postoji i to je prisutno, nemoj da zatvaramo oči pred tim. Ne smeju nastavnici ništa da im kažu ili ih se boje. Nema više gospodine profesora i nastavničkoj, gde si ćelavi, gde si klempavi, krezavi, tako razgovaraju sa nastavnim osobljem. Na ti, nema više gospodine profesore, kad uđe nastavnik da ustanu, ko u naše vreme što je bilo. Nema to, mama, kakvi. Ja sam držao praksu, kad sam držao praksu pre 10 godina u jednoj školi, deca su stvarno su bila divna, sa vi se obraćaju, mirno, sve... Izuzetaka. Sjajna. Bez greške su bila, držao sam tih 40 časova. Izuzetaka ima, Ljubo. Izuzetaka ima svuda, ali ja ti pričam generalno. Generalno ti pričam. A da li to je autoritet nastavnika? Pa naravno, zato što se oni ponašaju kao kreteni. Ja sam otišao, moj sin je bio u 3. ili 4. godini pravno-birotehničke škole. Evo, navodim mi školu. Naravno, neću ime razine starešine. U to vreme su bile popularne one plitke farmerke, pa ono tange da se vide pozadi. Evo, ona tako drži časove. Nastavnik? Razredni starešina je. Tada sam otišao više nikad. Molim lepo. Šta pričam? Kad su pozornici na ulici, znači dva policajca, žena, zbog devojčica, kaže. Ne može ipak muškarac da priđe, pa žensko dete da mu otvori torbu, ne znam da ga vidi da nema nešto i tako dalje, ali ženski policajac može. Ako treba, Ljubo. Ne da rade to preventivno, nego ako procene da je takva situacija, ima dece doći, kada oni upoznaju te pozornike, onda oni sami dođu pa kažu, e, Pero, policajac, ima onaj mali Žika, nosi nož, video sam. I tako dalje, i tako dalje. Sve to može, Ljubo, da se sredi. Barem dok traje nastava, kad deca dolaze i odlaze iz škole da bude mirno i bezbedno. I da su roditelji bezbedni. Ja mislim da je do ribnikara, da su roditelji imali najveću sigurnost kad zna da mu je dete u školi. Je li tako, Ljubo? Jeste. Da su najveću sigurnost tada osjećali, e, dobro je kad je u školi. Ali eto, najveće zlo desi se tamo gde nije trebalo da se desi. U škole. Za vreme nastave. I to u elitnoj beogradskoj školi. Da li treba promociju poroka zabraniti? U konkretnom slučaju mislim na kladionice. Ja ne znam zemlju sveta koja ima veći broj kladionica. Ma ima svuda. Ma ima, Ljupče, vidi, ima, Ljubo, sve mi gledamo kod nas. Nije, Ljubo, treba s detetom raditi i vaspitavati dete, bre, čoveče. Roditelji su tu po meni najveći krivci, Ljubo. Ja gledam, bre, kod mene u kraju kladionice, otac i sin dolaze u kladionicu. On pije Coca-Colu, ovaj pije pivo. To niko neće zabraniti zato što je to dobar izvor para i za državu, Ljubo. Pore se dobar plaće. Neće to niko da zabrani. Kod mene u kraju, neću sad ime kladionica da govori da ih zabranjeno je to, je li tako, da ih ne bi reklamirao. Ogromna kladionica, znaš kolika je, Ljubo? Las Vegas. Pa 100 metara od nje druga ogromna kladionica. A na tu ogromnu naslanja se još ogromnija kladionica. I preko puta ulice četvrta kockarnica. Da. Da. Nije to samo klađenje na rezultate, nego tu je aparati, onaj elektronski rulet. I naravno u kasnim večernim satima baca se malo i barbut i tako dalje. Nigde nema, a to dođe pozornik, lepo, pa vidi maloletnike, pozove im roditelje da dođu u kladionicu. Ili bi taj pozornik nastradao? Da uzme tako nešto... Pa u kretenskoj državi će da nastrada.
Evo, po vašem mišljenju, danas da uzmem pozornik, evo sad... To i sa njih kad uđu, ne može... Ne, pogledaju ovu emisiju i kaže, ma da, ovo je upravo, ajde da vidim šta se tamo događa. Ma neće, ma neće. U redu, uđe unutra i sutra, suspenzija, problemi na poslu, premeštenje... Ko je tebi rekao to da radi? Ide za Libunar da radi. Ne, dođe mu neka seljačina tamo koja je došla negde iz neke pripizdine u Beograd i postao preko političke partije neki komandir ili nešto. Jeli, ko je tebi rekao to da radiš? Šta, tako bi prvo pitanje bilo. Ko je tebi rekao to da radiš? Jesi ti imao neko saznanje da se dešava nešto u kockarnici? I tako dalje. A onda kaže, pa htio sam da vidim da nema maloletnika ovo. Ko je tebi rekao? Ko je imao roditelje? I tako dalje. Mjesto da pokupi par maloletnika. Čekaj, da li ti onda vlasnici da kockarnica... Plaćaju to. Molim? Da li oni plaćaju tim načelnicima? Ma bojim se da nisu oni u vezu sa njima, sa tim rukovodstvom MUP-a, razumeš i tako dalje. E, to je problem, Ljubo. To je problem. I da ti tom vlasniku kockarnice zatvoriš fino kockarnicu i da plati novčanu kaznu zato što mu je maloletnik u 2 sata ujutru lupo po aparatima, e, druga priča bi bila u ovoj zemlji. U Njujorku sad, Ljubo. Znači, pre podne. Ne možeš nigde da uđeš u lokal gde ćeš da čuješ muziku i da zapališ cigaru. Nema šanse. Megalopolis jedan koji ima 15 miliona stanovnika preko dana. Muzika, Ljubo, ne sme da se pusti preko dana. Možda onim tamo crnačim kvartovima gde niko ne sme ni da uđe i tako dalje. Ali ono, New York kao grad, ovo, nema šanse. Pope, hvala puno na izdvojenom vremenu. Hvala i tebi, Ljubo. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je Žarko Popović. Do sledećeg viđenja, svako dobro.